Jeste ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igram Minecraft. I sad ubijam one zombije od pre par dana na što sam snimio video. A zombiji su u onom tamo kavezu. Evo, otiću da vidite koliko ih ima. Ima ih dosta. I ne verujem baš da ću uspjeti da ih ubijem sve. Možda ubijem. Pa možda čak i uspijem. Nije nemoguće ništa. Možda i uspijem. Evo koliko ih je. Ima ih previše. I ja sad čim se vratim tamo na ono ostrvo, ja ću da podesim tajmer od 5 minuta i onda ćemo da krećemo. Malo smara ova kiša. Al, šta ću ja? Enderman umire, možda dobijem Ender Pearl. Ne. Skeleton će me ubiti. Ne smijem na ovom ostrvu onda. Ajde, molim te, malo quickly sprint. Teže prestanemo u kišu. Pogrešno se ukuca. Tako. Sad čim se vratim na ono ostrvo možemo da krenemo. I čim podesim tajmer od 5 minuta. Biće dosta teško, ne vjerujem da će biti lako, pošto samo 5 minuta. Nije to nešto puno, a zato nije ni malo. A daj, skeleton se ušteka u vodu. Još i creeper tu. Uvijek nešto mora mene da zadesi, čak. Shrooms. Normalno. Tako. Sad možemo u miru da počnemo. Ok, sad ću da podesim tajmer od 5 minuta. Krećemo. Već 4 minute i 50 sekundi. Kad pre vreme leti, treba puno da se drvo iskopa. Ok, iskopam drvo, možda se zombi i dispawnuju. Ali ne verujem, neće. Ajde, iskopaj brzo drvo. Moram da žurim, imam samo 5 minuta. 4,5 minute sad. Dok on drvo ne, treba mi više. Stikovi. Moram da žurim brže nego ikad. Nešto bacaš mi. Jao, tamo je tek kamen. Moja odo da ponesem crafting table i odo tamo. Treba će mi pola godine dok ja ovo prepravam. Ajde, brzo. Moraš brzo. Moram da ide previše brzo. Neću imati dovoljno vremena. Neću imati dovoljno vremena, nisam video armora da napravim ma kakvi išta drugo. Ajde, brže. Gdje je kamen? Vamo. Nadam se da je tu. Jeste, dobro. Ne treba mi nešto puno, treba mi malo. Ne treba mi malo, treba mi dosta. Meni će mač da pukne par puta dok ja ubijam zombije. Tako da bolje malo više kamena da uzmem. Bolje za pećnicu da ako možda nađem iron. Još skoro 2,5 minute, ovo je premalo. Možda dodam još malo. Pošto premalo, realno.
Dodat ću još 5 minuta. Jer realno premalo vremena. Što ja više kopam kamen. Mene još ova 4 da iskopam. Begam odavde. Biće mi dovoljno vajda. Kameni pikeks. Ne. Dobro, nisam uzus leboje. Mača ću 2 napravim. Jo, pa dok ja napravim nešto prođe 1,5 godina. Pa zašto se ne napravi sekiru osim za ovo? Ne. Što ja bacim stvari? Jo, ja sam dodao inače još 5 minuta, pa nadao bi se da će mi biti dovoljno. A moram da žurim. Sam da ja nešto proverim. Nemoj da bacaš mi mač. Trči. Ubijaj svinje. Jo, gdje je ušla ova svinja? Kako ću ja zombije ubiti ako ne mogu ni svinju da ubijem? Pa ja... Ide, potrči. Moram da jedem. Ništa nisam jeo cijelu rundu. Ne rundu, nego cijel gameplay. Ja i šta je meni u bacanju stvari? Ne znam, nešto mi zvoni. Ajde, jolo, kaj je tu? Ovdje ja dole pod zemlju možda nađem iron. Ako neću naći nikad ovako, ali moram. Ovako ću više vremena izgubiti nego što ću dobiti. Logično. Ali negdje irona. Please mi reci. Nemoj mi reći jer nema nigdje irona. Nešto mi zvoni u pozadini non stop. Please da vamo ima neka pećina. Bilo kakva pećina, samo da je pećina. Neću uspjet skočiti vam, pa nema šanse. Ma nema šanse da ima. Parkour. Nisam uspio parkour. Ja mislim da je to što sam ja mogu da se otpremim od prilike. Jo, glupava igrica. Što ja bacam stvari non stop? Jes, pećina! Ali je pećina. Jeste pećina. Ja moram da stavim dan, pošto vi sigurno ništa ne vidite.
pećina, nema ništa. Ja iskreno nemam taktiku kako ću da porazim one zombije. Neću uspjeti to pa nema šanse, ali najbitnije mi je da probam. Ako ne uspijem šta onda ništa. Ja. Gledam da li ima neka pećina. A tamo pećina. Imam još malo vremena. Ne potone u vodu. Tako. Te zoni malo da mogu da uzimam vazduh. Pa brže mi bilo ovako. A ne, tu sam sad bio. Shit scrape Peru. Ja sam lup. Ja sad ne znam gdje sam. Ma čekajte, sad ću se vratiti tamo. Našao sam moje stvari, ali sad je tokom videa bilo vreme isteklo. Pa... Pa ja bi trebao sad da idem tamo do onog zatvora kaveza da se borim protiv tih zombija, ali prvo da rasporedim stvari u inventoriju jer ovako ne mogu sigurno da se borim. A svakako šta bih mogao raspoređivati kad samo idem da se borim i to je to. Eto ja spravam. Nemam ništa od armora, tako da neću uspjeti sigurno. Jedva sam našao moje stvari, bio sam 3,5, 500 jedno blokova odavde da spawnu i nekako sam našao, ne znam nija. Pa, vreme je da uđem tu i da krenem da se borim protiv zombija. Želim sam sebi sreću da ne umrem odmah i zombiji su nestali. Sačekajte vi to, sad ću ja to da popravim. Čekajte, par sekundi. Okay. Ljudi, ja sam ovo popravio, nešto je bilo malo zbagovalo se, sad sam to popravio. Pa ja želim sebi sreću da ne umrem odmah i da barem izdržim 10 sekundi. Brojte mi u komentarima. Neću izdržati 5. Ma kakvi 10 brz. To je to. Eto ljudi, ja nisam uspeo. Nemojte me kriviti, sljedeći put pišite u komentarima da li želite još ovakvih videa da radim. Ako želite, bacite like i subscribe i pišite u komentarima. I pozdrav.